Evo, bako, imaš sad svega. Nadam se da smo ti uspjeli ovaj barem nešto. Ma nije to nešto, najneophodniji. Eto. Donijel mi po kola kesa, sve pune, svašta. Svašta, ne znam ni kak ću pojesti. Polako. Pozdrav, dragi naši gledaoci. Evo nas u Brčkom, ulica Petra Kočića, 26, ispred Mega Diskonta, kao što rekoh, u Brčkom. E sad, današnji naš povod je, došli smo da obradujemo našu baku Smilju. Imali ste priliku da vidite tu priču, prije par dana smo objavili na našem YouTube kanalu i naš poslovni partner Mega Diskont je odlučio da baku Smilju obraduje s jednim, možemo reći, vrijednim poklonom. Tako da idemo odmah krenuti u kupovinu za našu baku Smilju, pa ćemo nakon toga napraviti priču i sa njom. Dobar dan. Evo, odmah na samom ulazu će dočekati ljubazno osoblje u Brčkom. Naime, oni će nam pomoći, evo, u odabiru namjenica za našu baku. Pošto mi muški slabo se snalazimo u kupovinu, tako da hvala vam puno, zaista. Predlažem da krenemo od mlijeka i brašna, tako? Ajde, idemo. Evo, samo ćemo napomenuti da baku Smilju, nažalost, nismo, evo, bilo mogućnosti da je dovedemo u kupovinu zbog njenog zdravstvenog stanja, tako da ćemo, evo, mi to danas sami da odradimo, tako? Tako. Idemo prvo krenuti od klasi brašna. Evo, dakle, ja ću, prvo ćemo, hoćemo ga položiti ili, evo, tako, hoćemo onda do mlijeka, tako. Ako vam je lakše meni da date kolica, možda, evo, a vi meni samo asistirajte. Klasi vrhunski proizvode u Mega Diskontu. 2% mliječne masti. E, šta sad tu imamo? Vrhnje za kuhanje, jel' tako? E? Dobar dan, kako ste? Evo. Izvinite, ja sam malo zapričao ovamo. Ne znam da li sam pomenuo, iznos ove podmjere će biti oko 250 maraka, čini mi se. Tako je. Evo ga. Ulje također. Proizvod Mega Diskonta, odnosno kompanije Jimor. E, sad gdje na koju stranu idemo? Aha. Dobro, dobro. Riža, jel' tako? Ovako ćemo ovdje staviti. E, tu smo, znači, kajmak klasi i jogurt. Ovo vam inače, moram reći, najbolji proizvod klasi, barem po meni. Kajmak je, znači, domaći, ko duša, dobar. To je nešto novo u ponudi. Mm-hmm. Imamo domaće rezance za supu. Šta misliš, da li da ubacimo jedne rezance? Svakako. Svakako, da. To stari ljudi najviše vole.
toga kaže kada imaju u kući, kao da imaju svega. Dobro. Dobro, jedno pakovanje. Ovdje su sad, super. Da uzmemo različite. Vidim ja da ste to već krenuli. Svaka čast. Evo ja ću ti asistirat. Ovdje sad pretežno ovi, jel, šećer, kocka i tako dalje, sitni šećer. A najbolje je tako, se može rasporediti. Nema veze, hajde, nek se nađe. Ćemo baki ubaciti jednu čokoladu, nek zasladi uz kafu. Može, evo ako ovo ćemo ubaciti. Idemo dalje. Tu su znači čajevi. Dobro. Inače 400 grama je trenutno 6,95, da znate. Narandžasta cijena. Tu su keksovi. Evo uzet ćemo jedne i ove frondi. Eto. Može. Kako ne reče, meni štrudlu, jel? Ovo su štrudle, se klasi. E sad, ali uzmemo ovu ili ovu? Pa lijepe su jedna i druga, nećete pogriješiti. Hajde onda ovu ćemo. Evo ako. Evo ćemo sad, možemo uzeti druga kolica ili ćemo još na ova ili kako ćemo? Možemo uzeti druga kolica. Da onda ova parkiramo negdje.
Tvrtka Imor predstavlja najveći projekat u svojoj povijesti, prvu tvornicu sladoleda u Bosni i Hercegovini, Magic Ice. Njihova osnovna filozofija proizvodnje je stvoriti najkvalitetniji sladoled po pristupačnim cijenama, pripremljen po posljednjim standardima kvalitete po originalnoj visokokvalitetnoj recepturi. Cilj je osvojiti srca svih ljubitelja sladoleda, Magic Ice, gdje svaki zalogaj pretvara u čaroliju. Bako, gdje si nam? Si mi živa? Teško, Boga. Što teško? Što je bilo? Baka ovdje sa štapom. Bako, ti znaš što smo mi došli? Ne znam. Ne znaš? Jok. Niko ti ništa nije rekao? Jok. Donijeli smo ti, bako, svega. Hvala vam. Eno, u autu tamo. Hvala vam. E, što ću vam više ništa. Riječ? Hoćete ići u kuću? Hoćemo, ti ćeš u kuću sad ući, a ja i kolega ćemo da unesemo. Ode, mećete sve. Jest, pa ćemo unijeti tamo i da složimo. A ti neć me poljubiti. Hoće. Sam da završim sa snimanjem. Daj mi, hajdi. Neke, ba, neke, šali se, baka. Voli me ovo sve jedno po. Evo ti se. Svaka vama čaš, nije što ste vi meni donosili, donijeli što ste. Meni je toliko drago što vi meni donosili. Da te malo obiđemo svakako. Meni je žao što prošli put nismo, ali evo sad smo popravili malo. Šta ću, ja ne mogu. A ona moja sestričina, što ja znam? Obaveza imala, tako evo pozdravit ćemo ovim put. Odnosno mi bako sada iznesemo ovo pa da unesemo ajde, tamo. Ajde, hoćete kao da nas? Popit ćemo, hajde kad složimo sve. Hoćete soka? Soka, može. Rakiju? Rakiju nećemo. Nismo ajde. Doručkovali. Sad ćemo mi, bako moja draga. Ništa se mi se ne sekira. Neću sine, sve tamo. Evo, ovdje ćemo ovako. Evo, bako, imaš sad svega. Nadam se da smo ti uspjeli barem nešto najneophodniji. Eto. Aj ti uđi. Moja djeca ništa više nemamo veze nikakve. Gdje nam je veza? Hvala mikrofon. Hajde ja ću s vama makar pošu. Pa še ti bako? Hoću. Hajde. Hoću s vama pot pa da je otro. Hvala vam, moja draga djeco. Treba smo ono pometat vode pa da snimite. Nema veze, nema veze. Mi smo to bako te lijepo složili. Da ti sama to ne, teško ne dižeš.
I evo, ja se nadam da smo ti iole obezbijedili ono neophodno što ti treba. Joj, još kako? Još mi kako se, trebalo ste nešto manje, a hvala vam i ovo što ste donijeli to. More biti, aj popijte kao. Evo, hvala ti za kavu. Moram samo da se bako ispravim. Ovo sve što smo ti donijeli, to ti je poklon od našeg poslovnog partnera Mega Discount. Oni su ti odlučili da te obraduju i da ti donesemo ovo što si danas vidjela. Puno sam vidjela. A puno vam hvala. Nek vam Bog da od mog srca što želim, što nikome, što rekao, a hvala vam puno i nek se vam zdriva djeca i pa i žene, pa nek bude djece još. Ako Bog da. Vidiš, bako, evo, poslali su ti jednu kutiju sladoleda da probaš, to je njihova nova proizvodnja, pa rekli su, evo, baki, specijalno da baka da svoje utiske. Ja. I evo, to smo smjestili, pa ćeš nam to javiti kakav je i to je to. Smiješ slatko, jel' tako? Pa ko da mi smeta očima kad uzmem slatko. Aha. Aj, možeš malo? Mogu. Pa nek. Ako smeta očima, ja ću oprat oči i leći. Pa ja neću u oči, već u grlo. Tako je, u stomak. Ja. A nisi nadala ovom poklonu, jel de? Nijesam, a sve mi viču. Gdje su ti oni ljudi što ste snimali? Odšla ste svud. Hoćeš ti se da snimaš koje kakvi dušmani. Rekao, oni su mene snimili, a rekao, nek su, meni je drago što su oni meni došli pa mene snimili, nek ja idem po cijeloj državi. Nek sam ja u godinama i stara, rekao, a ledi nisam ništa pogrešno pričala. Nisi. Moram ti bako prenijeti informaciju od naših gledalaca, puno su te zavoljeli i puno su ti pozdrava uputili. Hvala im i kogod je, što rekao, i ko nije, hvala, kogod je pomogao, kogod je me pozdravio, kogod me pozdravlja, da mi je poslao ovu kocku šećera. Hvala. Moram samo da kažem, evo, da baka nije ni u jednom, da kažem, ni u jednoj situaciji nisi rekla treba mi, nego ja kad te pitam, ti meni to izbjegavaš. Ja sam tebi rekla, rekla sam i svom sinu, kad je me nazvao, mama, šta radiš? Dragane, evo me, ležim. Dodili, rekao mi oni, moji ljudi, kako ću, ljudi, ja što ste, tako da reknem da ste momci, nijeste, imate djecu, imate žene. Pa znaš da kako imamo. A, do žena. I šta kaže? Kaže on, pa mati, kad će doći, rekli su doći u srijedu, on mene zvao juče. Rekao su doći jutra. Pa kaže, što ste opet snimali? Pa eto, rekao je. Ja sam isto rekao pogrešno, ko on ima onaj, onu, ne znam ja riječ, ona ploča u zidu. Je, pa ja. LCD televizija. Ja. Kaže, rekao, pa kaže, vidli smo te. A njegovoj ženi me Vanja. Vanja viče, joj, babi, od, kaže, vidi, opet je snimali. Baka popularna, ko peće. Vič, kaže, baba se smije, baba, kaže, vesela. Pa rekao, od dragosti malo, i plakala sam, a rekao, opet, dala sam napor i snagu, neću, ti nije. Što rekao, više, dokle živla, živla. I eto. Sad ću, on će mene zvat večeras. Hoće. Zvat ću te mama da čujem, kaže, su dodali. Evo, mi smo do duše. Donijeli mi po kola kesa, sve pune, svašta. Svašta, ne znam ni kako ću pojesti. Polako. Sebi rasporedi onako kako ti misliš da je najbolji.
Hvala vam, djeco, ja vam više ništa ne mogu reći. Nek vam Bog da, što ja mislim i što sam vam ispričala i što vam alelujem i hvala vam i hvala. Hvala tebi, bako, Boga mi, hvala na lijepim spakom. Riječima, Boga mi. Znaš što mi je samo žao što si, da kažem, imaš taj problem s nogama, nisi baš sposobna da puno hodaš, da malo obiđemo mega diskon, da, sve, da ti sama vidiš šta sve oni imaju. Reka sam ja sinu, rekao, zove me Dragane, zovu me, rekao da ja idem s njima, da oni rekao da kažem šta ću pokupovat, ne znam baš, ja i zaboravi, šta ću, ne bi ja ovo znala, ništa. Da. I rekao, pa kajam, ona mama, ne meš ti, pa ne mogu ja odat, eto, klagijom uzmem pa odam vuda, što rekao oni preko tele, preko radiona. Kaže, šta je se ušutio djed, da ga nije si baba oklagijom sljuštila. A ja oklagijom uda odam, a en imam jamu, iziđem malo po avli i tak. I eto, najgore, jes mi lijepo, lako danom i tako opet odam malo i ja nekoga vidim i slabo iko i dodi, nema. I što nas ima, svako narogulio se, svako digao nos, ajde, baba. A kad sam ja valjala i mogla pomagati i pomogla, ajde, baba smiljo, pomozi ovo, ajde, ono, onda sam bila. A sada nija ima destero u kući petera kola, misliš da iko došao na vrata, rekao, baba smiljo, smiljo, imaš li onak, komad ljeba hoću da donesem. Bako, da sad tebi kažem ovako, ti sad imaš nas, imaš naše gledaoce. Znači, te ništa. Takve situacije se više ne smiju dešavati. Ništa, ja više ne mislim ni na kog. Mislim na vaš poklon, vaš život, vaša djeca, nek što ja želila vašoj kući. Što rekao i jedno i drugo, da Bog da meni bilo, a ja vas ne mogu vam zahvaliti se do Boga. Tamam, bako. Eto. Nama je dovoljno da vidimo da si ti radosna, raspoložena i nama više ništa ne treba. Pa, eto. Što je najbitnije. I da smo ti eto uspjeli pogoditi barem nešto da ti kupimo. Joj, nije to nešto, djeco. Eto. Djeco, nemojte nikad nešto, to je pol. GPK-a bilo puno, to su 10-11 ti je reća, plus brašno, moram biti do brašna, joj, aj pijte kao. Sebi rasporedi kako misliš. Dobro si. Evo, moram samo reći ovo, bako, mnogi ljudi pitaju za tebe gdje si. Ja. Mi smo rekli da si ti u Brčkom, Krepšić, je li Krepšić, tako? Jest. Napisat ćemo dole ispod. Oni koji žele da te čuju, kontaktiraju, ima dosta ljudi žele da te upoznaju, da s tobom popiju kafu. Pa neke, stavit ćemo, objavit ćemo broj telefona u opisu videa. Doveste pa... i destero, evo imamo. Pa bi ga, ako nemam ni ove solje, kave, pa nasuću solju, čaš vode. Ništa više ne treba. Ništa više ne treba. Tako vam velim. Bako moja. Jer ima baka i maće. Ako Bog da. Destero i dovete slobodno. Ja sve vidim. I da sve što rekao, kad toliko žele, oni želi mi ja da vidim te ljude. Ima ih dosta, bako, stvarno ima dosta. Hvala im, hvala vama puno, a hvala i oni što ima i dosta. Pa da ima 5, to je za mene dosta. A der ima i više. Aj pite kao, dobro si. Evo bako, još za sam kraj, zahvalit ćemo našem sponzoru, našem mega diskontu, našem poslovnom partneru. Zahvaljujem svemu narodu, a da zahvalim državi, ne o državi. Mogu samo zahvaliti vama, a gdje je država? Jel država to poslala? Nije. Pa šta će više?
Moram se od muke smijati, a šta ću? Dobri ljudi, naš poslovni komitent Mega Diskont i mnogi ljudi koji su evo poželjeli da te upoznaju i da te iznenade evo s ovim. Meni je ovo sve nanijelo kako je bila poplava. Ja sam došla, ja i moj čovjek došli od, nismo u ovu kuću, nismo imali, tam bila stara kuća. Srušile posve, samo ostalo ni direci, ko bilo čerčić. I dadnu nam tu donaciju i dođu djeca i naprave kuću. I kad je meni poslao, narod počeo dolaziti donositi ove kauče, pa ćebadi, pa sudija, pa masla, pa ne znam vam djeco. E sad, i nema onije žena. Jedna, što rekao, izvinite, druga je Vjera, a muslimanka. Samo mi donese onu viseću u kombinu, ona bude u Njemačkoj. I isto vari na putu i nikad je više ja vidla nisam. Nikad je više, a vola bi je vidjet i pozdraviti je, samo ja ne znam kazat ko je i šta je, samo vaše Vjere. Nema veze, bako, svi su mi isti pred Bogom. Bog to se ne sikira. Bog je nama svima. Tako je, tako je. A nek priča ako što hoće. Nadam se da će ona gledati ovu priču i da će ti se javiti. Ta što ti istovarila ovu... Da. Sigurno će gledati. Joj, pozdravljam je 100 puta do Boga. Eto. Ona je ona u meni donijela onu viseću. Hvala ti, bako, ako Bog da, pa se mi vidimo opet. Ako Bog da, hvala vam, djeco. Nek se živi i zdrav svojoj djeci i svojoj ženama. O žene, a svaka hoće na svoju ruku, ali ne dajte se. Tako je, bako. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.